Evo ljudi, da vam jedan brzi story time ispričam. Što se tiče jedne ženske, mi smo se dopisivali unazad možda godinu dana i sve je bilo ok, tamo malo smo se čačkali, prozivali i nebitno to. Prošli put kad sam bio pre 4 mjeseca kući, napisala mi je jer je ona iz Beograda, ja sam bio u Beogradu, sa klincem, on napisao mi poruku kao ti si muška P, što se nisi javio da pijemo kafu. I onda šta sam ja uradio? Ja, sad kad sam došao u kući, druga nešto išao do Beograda, morao nešto da se vidi s svojom familijom, ja kažem, evo ja sam sad u Beogradu, ko ćeš pijemo kafu, to i to. Da ne ispadnem opet sljedeći put P, znate šta mislim. I odemo mi za Beograd, ja počnem porediti, ja sam, kao dobro, super, tamo, ja sam u gužvi, imam dosta posla, tamo, vamo, da ne davimo si to. Pa rekao, dobro, pošalj mi adresu, doći nam minut, bukvalno, da se upoznamo, dopisujemo se toliko, ajde, čisto, pružimo ruku jednom drugom i to, dve reči razmenimo, ništa više, s obzirom da se judaje, još malo i to. Nisam ja ni planirao tu nikakvu vezu, nešto, nije mi interesno, nek samo, eto, ipak se dopisujemo ti godinu dana unazad i, kažem vam, prošli put kad sam bio nisam, poslao poruku da sam u Beogradu i to, ipak nije ona slobodna i to. I, pošto me isprozivala, rekao, sad ću ja da te nađem. Pošalj adresu, ništa, ona ne odgovara, vamo tamo, ja u Beogradu, nađem adresu gdje radi, ima svoj biznis, tako da nisam upadao u neku firmu na posao, pa tamo da ljudi gledaju smaro. Banem tamo na adresu, kad me videla, samo sela, bam. I čitao vreme kako si me našao, kako si me pronašao, kako ovo, kako ono, sve kačite na društvene mreže i sve se može naći ovako. Tako da ne treba neko da ti pošle neku adresu, sve, kogod objavljuje slike i to, laganica se nađe. To znaju ljudi koji imao znaju, u telefon i to. Odmah nađu sve, ne treba, neko da ti kaže nešto. Tako da sam ja tako nju iznenadio, ona čitav dan pisala, poslije nije mogla da veruje da sam ja to uradio, da ovo, da pozitivno kao iznenadio sam i to. I šta se dešava dalje? Nastavio komunikaciju, da mislim opet ću doći, da iznenadim pred put, pošto danas putujem na Island, vjerojatno će ovaj video izaći kad budem stigao na Island kroz par dana. I ona, kako se zove, kao došao bi nam isprati, ne može radi, ok, tamo vamo. Ja sam rekao, ja sam tebe našao, sad ti mene nađi. I ona kao da je to nešto wow. Ljudi, sve kačite na društvene mreže i lako je sve naći, tako da ne morate nikome ništa reći, može tačno sve da vas locira gde ste, šta radite i to, brate. I nije to ništa strašno. I sinoć nešto kucamo ovamo tamo, i ja kažem, kako se zove, trebao sam pisati gym, rekao da ideš u tu teretanu, pa tamo kao da zajedno budemo. Jao, ti znaš da idem u teretanu, nije valjda mi znaš i trenera, rekao. Ja nabodem tamo svi ljudi koji rade, to sve piše na internetu, ništa, ja nisam se mnogo cimao što misli kao jebate, ovo je psihopata, znaš, sve tražio me, znaš, samo malo, i nađeš sve, razumete, vi koji znate, da se snađete na telefonu. A to je sve neka moja, iskustvo prethodnog, ja sam kao klinac, zezao se u Photoshopu i hoću vam reći to da na slikama i u pozadini, ako nije burovana pozadina, sve možda se vidi pribrežna adresa, pa neki lokal, tamo, vamo, da ne davim, znaju ljudi koji se bave Photoshopom i dođeš do te lokacije ovako, nađeš. Tako da, u fazonu ja sam ispao kao neki bolesnik i što sam rekao mi se sviđa, razumiješ to iskren sam bio, rekao sam se sviđa i znao sam kad kažem to da mi se sviđa, da ćemo mi tu završiti. A i bolje da završimo, što meni odgovara, evo, ako ona gleda ovaj video, meni odgovara jer ipak si ti, udaješ se, razumeš, i da si
da si sa mnom u vezi, isto bi to uradila i meni, tako da, neću da imenujem nikoga, nego hoću samo reći da nije strašno i nisam ja kriv za to što se sve izbacilo javno i što te ljudi ovako mogu pronaći. Nego moraš ti paziti kad kačiš slike i da te ljudi ne bi pronašli, jer sve može se naći danas na internetu, a ne treba mnogo vremena, kao što ono meni rekao, ti si mene traži, nema šta tražim, da te vidim sliku papu i nađem te, brate, odmah. To je to. Tako da vam kažem, ljudi, meni je opet super i ja sam znao da ću s time zatvoriti vrata i bolje mi, jer idem ipak da radim, ne mogu da se dopisujem. S nekom se mene stalno, piše šta radiš, tamo, sve super poruke, kad ja nešto napišem, ipak ja nisam sama, čovječe, ja se zezam s tobom, čovječe. Ti svjesna da se ja s tobom zezam i da znam da si moja devojka, da bi se sa mnom zezala i zato me, mogu ti napisati šta hoću, brate, razumeš? Mogu ti napisati šta god me padne na pamet. Jer ne poštuješ svog muškarca, je. I uživaj, čovječe, ovo sam morao s njim, nisi ti mene, iznervirao, nego sam morao s njim, ne mogu da verujem, brate. Jer sam znao šta će se desiti. Ispašću psihopata, proganjanje, brate, zna gde živi, zna sve zna gde trenira, zna gde radi, sve ispašću kao psihopata, ali nisu uopšte psihopata, nego pazi te ljudi kad kačite slike, bolje svoju pozadinu gurujte, nego da vas, ako ne želite da vas neko pronađe. I to je to. Sve je to neka škola, a meni je to bilo zanimljivo da se igram, jer ja sam znao da ću s tim, zatvoriti vrata, kao što sam već rekao, i meni je to još bolje, jer neću da gubim vreme sa takvom osobom, jer znam da sam ja taj, da sam s njom u vezi. Isto bi bilo. I da odem ovako preko raditi, ostane tu sama kao nešto radio, ma nema ništa od toga. Razumeš, odmah bi tu se pojavila treća osoba, razumeš, i to bi sve išlo nizbrdo i meni takve devojke ne trebaju, nego gubio sam vreme, bilo mi zanimljivo, brate. Dok ti možda ideš, udeješ se, čoveče. Ne zanimaš me kao devojka, a ono što sam ja rekao, ja kad sam u vezi, ja sam u vezi. Nema više ni jedna druga, ne postoji ni jedna da me sruši i da mi uništi vezu i onu devojku koja je uz mene. Tako da, kažem, brat, do mene, u stvari, šta sam teo reći? Teo sam reći da sam ja ispao kao krivac i manijak, što ja znam sve u njoj, brate. A ona je to sve dala javno na društvene mreže. I sad sam ja manijak. Zašto? Pa devojko, kad stavljaš nešto, ako ne želiš da neko nešto zna, pa da i ti znaš, ti da znaš te stvari, ti možda to ne bi kačao. Ja znam, pokačim, Bog im ovo, razumiješ i snimam tu na YouTube, i snimam na TikToku, izbacim videa, razumiješ, i na Instagram izbacim. Ali ti treba da znaš, ako ne želiš da se nešto zna, onda guruj sliku, pozadinu, I to je to, Nisam ja psihopata, samo hoću dati do znanja da ono što si mi napisao, da sam kad sam otišao, pa sad kad sam bio tu, napisao sam ti da pošalji sam adresu, nisi želila, samo mi trebao minut, da saznam lokaciju gdje ti je tvoj posao i da dođem samo da ti pokažem da se ja ne zezam. Tako da nemojte ni pisati svakome sve i svašta, ovako se pronađete. Danas je tako vreme, malo čovjek da zna šta treba da gleda, naći će nekoga. Tako da ljubim vas, brati, hvala što ste gledali ovaj video i napišite mi obavezno u komentarima šta vi mislite o ovome. Da li sam u pravu što ovo kažem. A i ti ako gledaš, napiši ti komentar. A ako si tu, a 100% pratiš sve. Jer ne mogu da verujem, s nekim dopisuješ godinu dana i da nekoga ne pratiš, da nisi nekoga, pretreska, razumeš? Kaže, mi se nismo ni upoznali, kako treba.
Dopisali se godinu dana unazad, sve smo jednom drugom rekli šta smo imali reći. A i imaš danas internet i ne treba niko nešto da ti kaže. Prođeš malo internetom i vidiš okolo sve. A ja to sve stavljam transparentno, javno, tako da onda kod mene bi našla sve, bukvalno samo da si zainteresovana možda ili ne znaš, vjerojatno ne znaš. 100% ne znaš čim si ti uplašio kao ja te zna da radim, zna da idem da treniram, brate. To si ti sve dao ovako na tacno. Tako da, to sam morao snimiti sad dok ne odem. Jer mi je baš zanimljivo kako sam imao sve u glavi isprojektovo, tako je bilo. I zato mi je mnogo drago i onda morao sam sad ispričati ovaj osjećaj, jer znam proći će mi sad za par dana i onda bolje sad da ispričam i izbacim video za 2 dana, dan, 2, možda čak i sutra, vidjet ću, kad izbacujem i pišite mi obavezno u komentarima šta vi mislite i da li sam ja ispao tu kao psihopata, kao što kaže, bolesnik, bolesnik, brate, ti sve si javno dao, ja sam bolesnik, kaže, ti sve znaš, pa jebote, ne znam ja, znam, ceo svijet vidi, brate, ne samo ja, samo malo iskustva i sve se sazna. Ljubio vas, brati, hvala svima za subscribere, za lajkove, komentare i baš me interesuje šta ćete vi reći dole u komentarima. Pozdrav ljudi.